Dobrodošli u TV specijal danas konferenc centra Dođite na stadion. Iz Central Parka, sa Fijakera, koji je jedna od turističkih atrakcija ovog velikog grada, pozdravljamo vas i najavljujemo naš izveštaj za SOS kanal koji emitujemo iz dana u dan. Za ovaj broj pripremili smo vam izveštaj sa stadiona New York Red Bulls fudbalskog kluba, koji je prošle godine otvorio jedan od prvih potpuno fudbalskih stadiona u ovom velikom gradu. Ovaj fudbalski klub poznat je po tome što za njega igra velika svetska zvezda Thierry Henry. Pripremili smo intervju sa izvršnim direktorom ovoga kluba, koji ćemo emitovati u jednom od narednih izdanja TV specijala Dođite na stadion, a za sada pogledajte kako izgleda ovaj stadion u New Jerseyu, koji je jedan od delova velikog New Yorka. Evo nas na kraju posete zaista velelepnom stadionu fudbalskog kluba New York Bulls u New Yorku. Ovaj kraj možda je našim gledaocima poznati po tome da je ovo deo New Yorka po kome je inspirisana serija Porodica Soprano, poznat kao deo New Yorka koji nije baš tako dobro razvijen, deo New Yorka koji je opterećen kriminalom i nije tako bogat kao ostali delovi koje smo do sada videli. Jovice, videli smo stadion. Kako da prokomentarišemo sada ekonomski i društveni uticaj ovakvog jednog stadiona? Vidimo da je ovo na Poljani, da je to stadion koji praktički neka vrsta prethodnice razvoja celog dela New Jerseya koji smo sada ovde videli. Pa, kao što smo spominjali ranije, naravno, sportski projekti često postaju centralni deo jednog društva. Mi znamo ovde koji smo dugo bili u Americi da je ovo bilo jedan deo New Jerseya koji se nije lako dolazilo, u koji su ljudi izbegavali, gde je kriminal bio prilično veliki, i vlasnici Red Bulla iz Austrije su zajedno sa gradom uspeli da nađu lokaciju za koju su odlučili da će predstavljati budućnost ovog dela New Jerseya. Znači, oni su uzeli trećinu od cele površine grada Harrisona i se odlučili da stadion bude prvi projekat koji će se raditi, a pored njega će se praviti stambeno-poslovni kompleksi, ono što smo već videli nekim drugim gradovima zajedno sa shopping centrom. Znači, oni pokušavaju da dovedu ljude koji imaju novac da stvore poseban uslov ili posebnu atmosferu da bi privukli normalan deo stanovništva. Kad kažem normalan, ne mislim da je drugi nenormalan, nego jednostavno onaj deo stanovništva koji je tradicionalno u Americi, traži luksuzan život, traži mogućnost da ima svoje kuće, svoje graže, svoje parkove, svoje osnovne škole, javne škole koje će biti dobro obezbeđene, što u ovom kraju koji je uglavnom bio naseljen afroameričkom populacijom ili siromašnim delom migracije koje je dolazio, je predstavljao jedno mesto za izbegavanje. Naš drugi kolega koji nam se sada pridružuje, malo iz neke druge priče, vezane za outdoor oglašavanje, bilborde i opšte taj deo priče. Mi ovde imamo nešto što je prilično revolucionaran vid marketinga. Dakle, Red Bull se faktički oglašava kroz neku, da kažemo, formu oglašavanja, tako što je vlasnik fudbalskog kluba, vlasnik stadiona koji nosi to ime, vlasnik faktički svega ovde, tako da oni koriste fudbalski klub čiji su vlasnici kao platformu za oglašavanje. Upravo tako, šta reći? Impresivno, a tako jednostavno. Ne može ni da se shvati, vi ste lepo pitali, o čemu se tu radi? Red Bull je sponsor. Red Bull nije sponsor, ovo je jedan njihov brend. Ovo je deo neke njihove, da kažemo, logistike, i na pitanje da li vi radite ovde kao menadžer za Red Bull, ne, on radi kao, da kažemo, izvršni direktor ili već kogod, neko ko je zaposlen u Red Bullu. Znači, nije ništa više, ovo je više od marketinga, ovo je više od neke logike koju smo mi poznavali. Zapravo, stadion i sve ovde što smo videlo, to je deo zapravo te konzerve koja je toliko popularna širom sveta. Sve u svemu, ovo je ništa drugo nego jedan jednostavan primer kako može da se, znači, nadgradnja jedne firme, jednog, da kažemo, proizvoda nadgradi na neku novu platformu. Znači, sve u svemu, fudbal je, koliko smo znali,
igra za žene, nije to ni jedan fudbal kakav ga mi poznajemo u Americi, ali evo on se razvija na pravi revolucionarni način sa ovakvim stadionom koji smo videli, ja sam ostao bez teksta. Znači sve je na svom mestu, ovo je jedan takav projekat da čovek samo može da kaže šta reći. Jovice, govorimo o jednom modelu finansiranja koji je prilično revolucionarno i očigledno nadilazi priču o samom fudbalskom stadionu. Ovaj fudbalski stadion je zanimljiv zato što je ekonomski neodrživ. Mislim, u ovoj tačci, znači, gradnja ovakvog stadiona na ovako izolovanom mestu uključuje da oni ne mogu prve 3-4 godine da generišu prihod i da otplate čak ni održavanje. Međutim, na duži rok oni u suštini planiraju ne samo da pokriju troškove, nego da čak i zarade, jer kad budu razvili ovaj deo grada, on bi trebao da bude, jel tako, dosta isplativiji i onda bi ti dodatni prihodi išli. Vrlo jedan pionirski način investiranja. Pa dobro, ova situacija nije tako česta. U svetu ovdje imamo jednu veliku kompaniju Red Bull koja je odlučila da na velika vrata uđe na američko tržište i investicija, oni njihova jedina investicija, znamo da klub u Salzburgu u Austriji je također Red Bull, znači ovo nije prvi put da oni investiraju. Ono što je bitno reći, oni jesu napravili ovaj stadion ne očekujući povratak investicije u prvih nekoliko godina, ali definitivno smatraju da će dobiti na vrednosti u narednih 10 godina. I druga stvar, ovo je ipak malo i ljubav uključena. Njima je cilj da postanu prvaci Amerike, da ovaj sport postane ono što jeste svuda u svetu broj jedan sport i svesni su da jedino sa ovakvim ulaganjem mogu to da urade. Oni pokušavaju jedno 15-20 godina u Njujorku da naprave veliki fudbalski klub, a ovo je jedini klub u Americi koji nije osvojio ni jednu titulu, iako se nalaze u Njujorku koji očekuje ništa drugo, samo titule. Tako da ovo je za njih jedna velika investicija na dugi period, ali moramo razmišljati o tome da nisu u pitanju samo pare. Ovo je jedan povraćaj od društva u kome se nalaze. Ovo je bio dogovor sa opštinom lokalnom da se nađe lokacija gdje je potrebna pomoć. Oni jesu svoj isfinansirali sami stadion, ali opština nije ostala tu kao nebitan faktor. Opština je dala zemljište, opština je odlučila da napravi generalni plan urbanistički koji će omogućiti stambene i poslovne projekte koji će se nalaziti pored toga. Također opština je omogućila da se nalazi metro stanica vrlo u blizini. Tako da i dalje ovdje postoji taj koncept privatnog javnog partnerstva, iako u ovom slučaju imamo više privatnog nego javnog. Investiciju privatnog kapitala, jasno. I Zlatane, da zaokružimo priču sa evo ovim dresovima koje mi nosimo. Ovaj klub je došao na svetsku mapu činjenicom da je Thierry Henry igrač ovog kluba. Tako, evo, to je to. Znači, mi nosimo sad te dresove. Koliko je važna jedna takva činjenica kada je reč o profilisanju jednog ovakvog brenda, znači globalno, i koliko važnu ulogu, recimo, pored toga za brand Red Bull ima činjenica da ovaj dres nosi jedna takva zvezda kao što je Thierry Henry? O tome smo upravo pričali. Prosto neverovatno koliko su oni, da kažemo, uz investiciju koja zaista nije uopšte mala i za naše pojmove neverovatna, može se reći, potpuno, da kažemo, imaginarna za naše pojmove u investiciji, u sportu i tako dalje. Sve u svemu, sve što smo videli, sve je tako jednostavno, toliko je osmišljeno, toliko je sve na svom mestu i potpuno je meni neverovatno kada je, znači, jedan, da kažemo, dolazak na tržište, eto, to mi kažemo lunch brenda na nekom tržištu, kako su oni to ovdje uradili. Jednostavno videli ste da Red Bull na stadionu možda je na 4 ili 5 mesta jedva onako spontano, primetno, sa strane zabeležen. Ali je sve ovo, kada ste vi došli ovdje, kada ste pratili, videli ste primjereno upravo tom TV snimku i tom onom, videli smo onaj studio, pa taj studio, ja verujem da je jedan takav, verovatno u Beogradu, u nekom studiju B ili na ne znam kojoj televiziji, dobro došao. Znači, oni zaista su napravili od ovoga više od sporta, naravno sa idejom da reklamiraju brend i da praktično taj Red Bull postane popularan i rado viđen, da kažemo, na tržištu koje je vrlo zahtevno i teško, ali suština je da je to do te mere osmišljeno. Videli smo te dvorane, te prostore, te restorane, te holove, jednostavno prilazne puteve. Videli smo i sliku pre 2 godine kako je ovo izgledalo, znači livada, močvara. Videli smo i projekat koji će se praviti, znači, u budućnosti, u narednim periodu. Znači, prvo stadion, pa onda tek sve ostalo. To je potpuno, eto, neverovatno. Impresioniran sam.
I za kraj Jovice, kapacitet ovoga stadiona je 27.000 mesta. To bi se moglo smatrati, znači, za stadion vredan 200 miliona dolara, prilično malim kapacitetom. Kakva logika stoji iza toga? Pa u razgovoru sa direktorom Red Bullsa mi smo saznali da su oni radili istraživanje tržišta i tražili su optimalno koliko će moći imati posetioca na svakoj utakmici i došli su do toga da će između 20 do 25.000 posetioca biti na svakoj utakmici i onda su odlučili da naprave stadion od 27.000 koji se za pola sata može povećati do 33.000 kapaciteta sa ložama koje se mogu izvući. A zašto su to radili? Pa videli smo par iskustava i ranije da je ovde publika broj jedan, da je publika centar svega. Znači, oni su napravili stadion gde god da sedite, vi imate savršen pogled, a lako se ulazi, lako se izlazi i smatraju da je mnogo bolji ambijent ako stadion od 27.000 ljudi imate 20, a izuzetno je akustičan stadion, znači imat ćete pravu futbalsku atmosferu, nego kao što su ranije igrali na stadionu Giantsa i Jetsa od 80, pa se pojavi 35.000 i delo je više nego poluprazno. Znači, oni su žrtvovali možda jednu deo profita što su mogli da naprave stadion od 45-50.000 koji ne bi toliko koštao, više radi toga da imate doživljaj kada dođete kao publika, da stvarno učestvujete u jednom spektaklu, taj doživljaj je naravno i za igrače, ali prvenstveno za navijače. I još jedno vidimo da je ovde navijač u centru pažnje i da se sve radi zbog navijača. Ovo je prezentacija stadiona fudbalskog kluba Red Bullus u Njujorku. Stadiona koji je investicija 100% privatnog kapitala kompanije Red Bulls, vredna, ponavljam, 200 miliona dolara. Pratite nas iz dana u dan, svakog dana u 23 časa, slaćemo izveštaje iz Amerike sa ove naše posete. Hvala na pažnji i prijatno.